Čitav tim inženjera je napravio Titanik, a Noevu barku samo jedan verujući amater. Da bi nekome ulepšali život, nije nužno potreban nadljudski trud ili vanserijsko umeće. Nekad su jednostavno dovoljna dobra volja i malo vremena. Nije neophodan veliki broj ljudi koji će koordinisano raditi zarad višeg cilja, već samo čovjek koji će se prema drugom čoveku poneti kao čovek. Ljubav u akciji je jedan od projekata novosadskog udruženja Fokus, koji za cilj ima izgrađivanje karaktera mladih osoba i to pre svega preko humanitarnih akcija. Sam projekat je nastao spontano iz jedne akcije kada su organizatori uvideli da postoji značajan broj mladih ljudi koji su spremni da daju više svog vremena sebe kako bi drugima ulepšali dan. Projekat Ljubav u akciji je nešto što nas je sve iznenadilo i nas same kao organizatore, u smislu koliko je on kao magnet i privukao puno ljudi, ali i spojio ljude. U smislu da smo shvatili da postoji veliki broj mladih ljudi koji želi da donese neku pozitivnu promenu u svom gradu, u svom društvu, a da možda nisu samo znali kako, ili da nisu znali da postoje i njihove kolege koje to žele isto pa su se spojili. Na početku projekta mladi volonteri su bili podeljeni u 4 grupe, na osnovu kojih su bili upućeni na 4 različite lokacije. Svratište za decu sa ulice, dečije selo, starački dom i dom za decu ometenu u razvoju, u kojem je volontirala i Isidora Konstantinović. Kada smo bili podeljeni u grupe, ja sam imala onako malu odbojnost, odnosno nisam imala odbojnost, više sam imala problem da stupim u kontakt sa takvom decom, više zato što sam emotivna dosta i nekako nisam sebe pronalazila tu. Međutim, baš zbog toga sam ostala u toj grupi jer sam želela nekako da prevaziđem i taj svoj strah i taj, ajde da kažem, problem u komunikaciji sa takvom decom. Tako da sam ostala u toj grupi i na kraju, posle tog dana, ja sam bila toliko ispunjena i bila sam toliko srećna da sam ja kasnije nakon toga i razmišljala da se prijavim da volontiram tamo. Nekako kao da sam prešla tu neku svoju granicu koju sam na kraju krajeva sama sebi postavila. Svi volonteri ističu da je osjećaj kada dobijete reakciju od osobe sa kojom provodite vreme jednostavno neverovatan i neponovljiv i da se ni sa čim ne može uporediti. Pa ja mislim da je to najlepši osjećaj zato što nismo ni svesni u stvari koliko je to važno i koliko to ispunjava čoveka dok ne pokušamo. I tada kada smo to odradili i kada smo se družili sa njima, mi smo bili jako radosni i srećni jer smo videli da njima to mnogo znači, a to je naše bilo toliko malo da samo par sati provedemo s njima, pričamo, igramo neke razne igrice. Njima je to baš mnogo značilo, tako da neka ta ispunjenost i sreća koju smo podelili sa njima. Mi kroz ta neka naša mala dela širimo tu ljubav, prijateljstvo, veru da postoje još dobri ljudi, odnosno mladi ljudi koji su spremni da pomognu onima kojima je to neophodno. Ono što najdublje ostaje urezano u sećanju i što daje najintenzivniji doživljaj su emotivni detalji pri ovim druženjima koji su uvek prisutni, ali ih je potrebno i prepoznati. Jedan od možda najupečatljivijih momenta mi je bio pre par meseci kad nam je jedan mali dečak izneo sliku svih nas volontera i dece iz dečjeg sela koju je on čuo u svojoj sobi, a slikana je pre 3 godine. I to je bio veoma jedan emotivan trenutak za mene i gde sam shvatila koliko u stvari to njima znači, koliko njima naše društvo, naše radionice koje radimo sa njima, naša igra, reč, aktivno slušanje ili podrška u vidu zagrljaja i samo nekog osmeha koji im uputimo, kada vidite koliko im to znači, vaše srce je ispunjeno. Kada uspete nekome svojim delom, makoliko malim, da ulepšate dan ili čak da mu ostavite uspomenu za ceo život, taj čin je definitivno herojski, a današnjem svetu su mala herojska dela potrebnija nego ikad. Biti heroj znači biti odvažan i hrabar, da se odupremo nekim zlim iskušenjima koje su svuda oko nas i da idemo onom stazom u koju verujemo,
da pratimo ideju i da znamo, ako znamo da je nešto dobro, da se toga držimo, da ne gledamo da idemo linijom manjeg otpora i da zaista radimo pre svega za druge, a ne da se to nama vrati kao ljudima. Kad bi sad svi tako radili, znači kada bi stavljali drugi ljudi ispred sebe, mislim da bi, jedino to je recept za harmoniju koja može da vlada u društvu. Dobra dela ne smiju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.